Dobro jutro i dobrodošli u Info jutro. Moje ime je Ana Mandić, a pred nama je jedna lepa i sunčana nedelja u kojoj će temperature ići do 28 stepeni. Redakcija našeg jutarnjeg programa je pripremila i za danas najvažnije teme o kojima govorimo do 1 sat. Potraga za telom ubijene Danke Ilić ušla u četvrti dan, dok ubice konstantno navode na pogrešne lokacije pripadnike policije. Evropska unija i Ukrajina osnivaju specijalni tribunal za Putina i ratne vođe Rusije. Holandija se ponudila da bude domaćin suda. Srbija će na adrese svih članica Saveta Evrope poslati non-paper u kojem će se naći činjenice i jasno pobrane argumenti zbog kojih takozvano Kosovo ne bi smelo da postane deo pomenute organizacije. Radna grupa za koordinaciju aktivnosti državnih organa u vezi sa problemom prijema takozvano Kosovo u Savet Evrope formirana je 5. aprila po nalogu predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Isplivala je informacija da Radoje Zvicer, vođa ozloglašenog kavčanskog klana, planira atentat na predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Američki Microsoft tvrdi da će kineske sajber grupe izvesti napade tokom značajnih izbora u 2024. godini, kao i da će u njih biti uključena Severna Koreja. Kako će u budućnosti izgledati izborni procesi širom sveta u eri veštačke inteligencije i da li možemo da očekujemo Microsoft najavljeni scenarij izbornog procesa u Americi? I počinjemo sa prvom temom. Potraga za telom ubijene Danke Ilić se nastavlja. Sa nama u studiju je Dragana Ivanović, psiholog i psihoterapeut. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Kako vam sad sa ove vremenske distance sve ovo delo što se događa i sve ove informacije koje nam pristižu iz dana u dan i kojima svedočimo, a nešto malo kasnije ćemo i da pričamo o profilu okrivljenih, ali ćemo i da čujemo i da vidimo šta su njihove i porodice rekle, tako da ćemo sve to moći malo da analiziramo iz vašeg ugla. Pa naravno da je sve to, da kažem, tragično i tužno, ali svakako treba voditi računa o iznošenju određenih dezinformacija, jer ovo već traje duži period, da kažemo, otkad je devojčica nestala, što utiče na prvo na porodicu devojčice, zatim na druge ljude, na druge članove porodice, ali moram da kažem i na ljude uopšte stanovništvo u Srbiji, ali i u regionu. Zato što ovako... Kako reaguju ljudi? Kako je to okidač po sve nas? I na koji način? Pa može da bude vrlo, da kažem, ljudi sa osetljivom strukturom, oni reaguju vrlo burno i prosto ovo dođe kao vrsta određene retraumatizacije. To pogotovo naglašavam zato što se mi bližimo obeležavanju godinu dana od dva tragična događaja, prošle godine u maju, koja su bila 3. i 4. maja, i da ovo stvarno da ljude kao kidač, mogu da kažem, dosta utiče na njih i na njihovo psihološko stanje. Evo, Miloš Ilić, otac devojčice, je dao izjavu da su mnogo loše, da ne mogu da izađu ispred nas, kad kažem nas, mislim na medije, moli da ih razumeju. Kako i sve to kada govorimo i o medijima i kada pričamo, generalno taj ceo tok, na koji način to sve se odražava, i različite su bile i oprečne informacije, i sagovornici u našem programu su često isticali, apelovali i molili da ljudi koji nisu stručna lica ne izlaze u javnost i ne daju neke informacije koje su paušalne, a koje mogu da utiču. Jeste, ja se sasvim sa tim slažem i treba da mislimo na porodicu koja je izgubila dete i ne treba insistirati, naravno, da se oni sada na njihovim izjavama, da kažem, u medijima, jer za njih je to najteži moment koji oni prolaze ovih dana i još uvek ne znaju gde je telo njihove ćerke. I mi treba da jednostavno se stavimo u poziciju tih ljudi koji su izgubili dete i da vodimo o tome računa. Da. Kako bi se mi ponašali u toj situaciji, prvo od toga da pođemo, a da se ne prave određene senzacije dezinformacijama. To stvarno jednostavno treba apelovati prilikom izveštavanja u ovakvim slučajevima.
Evo najnovija informacija od juče da je Dalibor Dragijević, 40 godina, preminuo dan nakon što je priveden zbog sumnje da je rođenom bratu Dejanu pomagao da sakrije telo deteta koje je on ubio, a u pritvoru je njihov otac Rade, a mi ćemo sada da pogledamo jedan prilog u kojem možemo da čujemo na koji način Dejanovi otac i majka govore i da malo prokomentarišu. Dejan je dobar sin, dobar je sve, sluša ovde, on je bio moja desna ruka. Za sve. Zato ja plačem, on je bio moj... Jel voleo Dejan da popije? Neku čašicu tamo. A je vam pričao nešto od kad je devojčica Danka nestala, da je bio potrazi? Nije ništa pominjao to? Ništa nije pominjao. Ne znam ja, uopšte ništa, zato smo mi pre to odbili, jer mi ne znamo ništa. A jel on... Jel znate da je on priznao sve? Odakle znam? Ne znamo mi ništa. Čime ste se vi bavili i vaša dva sina? A privatno sam se bavio malo i pa se prešao vodovod i tako. Jer možete da poverujete da je vaš sin to uradio? Ne verujem dok ne vidim istinu. On je dobar prema nama i pošte ništa nije... Kakav je vaš Dejan bio? Oni su bili dobri obojica. Ko je drugi sin? Kako se zove drugi sin? Bio u bolnicu. Evo ga, sad je kod nje. Pa bio da je u sajnu. Sad smo komunicirali. Jer imao neke zdravstvenih problema, Dejan, ili to ne? Ja nima. Pa ti rekao ima infarkt. Infarkt. On je kod Jespanovića. 6 mjeseci je bio u bolnicu. Kad ste čuli ovu vest, kako ste prihvatili? Ne znam ja ništa. Još ne vere. A pogađate. Njihove profile ličnosti možemo da prokomentarišemo sada kada ovako malo čujemo i šta govore. Ovo je inače nastalo nakon toga što je otac priveden. Pa zato šta, ne možemo sada da govorimo, ja ne mogu sada da kažem, jer stvarno nisam, ne znam ih ovako da kažem, uživo nisam obavila razgovor i sve. Ali kada neko čuje da je, mislim da ja sada pričam ovako logički, da je neko izvršio tako delo i pobegao, a da sada govorite, da nema nijedne... da kažem, osude za njihov postupak stvarno jeste uznemiravajuće kada ovako slušate. Naravno da svako brani svoje dete, ali trebamo da budemo realni. Mislim da kada se nešto učini ovako, da stvarno trebamo da budemo realni postupaka koje učine članovi. Mislim, oni su njihovi najbliži, treba realno o tome govoriti. Nažalost, nije... A šta je sa komšijama i poznanicima? Evo zašto vas pitam, na primjer, imamo jednu situaciju i izjavu dala recimo preplašena komšinica koja živi preko puta Dejana, koji je osumnjičen za ubistvo. Kaže, noćas nisam spavala kod kuće, uplašena sam, povišen mi je pritisak, ne znam ni da li ću moći neko vreme da boravim ovde, mnogo sam se potresla. Cijelo jedno mesto je, dakle, Srbija naravno na prvo mesto kad pričamo, ali i svi oni koji se zamatraju da su možda na neki način ugroženi budući da se nalaze upravo u toj nekoj neposrednoj blizini. Pa jeste i to da se nalaze, ali ovo baš što sam rekla, kad imamo osetljive strukture, znači kada pričamo o strukturi ličnosti, oni jednostavno ovakvi događaji uznemiravajući deluju na njih da oni ne mogu da borave tu u tom mestu. Pogotovo sada da govorimo da je još sveža, a i verovatno jedan određeni period. Zato što onda postoji strah, javlja se strah i jednostavno ljudi su uplašeni da se ponovo nešto ne dogodi slično i oni zato imaju takve reakcije da ne mogu da borave u tom mestu. Evo šta je rekao otac osumnjičenog Srđana Jankovića iz sela Luk. Kako se Srđan ponašao prethodnih dana? Dobar, sve je dobro. Išao je na posao normalno, ništa nije nagoveštavala? Ništa, ništa, došao kući. Orali smo evo tu dve u selo, dve bašte. Vratio traktor ovamo, posadio ovaj, kako se zove, onu salatu. Oni sad su iskopali to sve u selo. A recite mi, je li Srđan voleo da popije? Ne, pa to nekada, nekada, inače ne. Jer poznava ovu porodicu Ilić? Evo kad se razvali, sada on nije imao alkohol. A recite mi, je li poznavao porodicu Ilić? Ne. Roditelje male Danke? Ne. Nije poznavao? On je otišao tamo da piša. On i njegov kolega. I kad su pošli od tog mesta na dole, našli su dva čoveka. Da li milicioneri ili vatrogasci. A recite mi šta će oni tamo? I kaže, ste vidjeli nešto gore? Šta da vidimo? I tako ostalo. Oni su otišli na svoj posao. Dobro, a recite mi šta će oni tamo u 15 do 26. marta? Šta su tražili tamo? Gde?
Pa na, u Banjskom polju. Pa da rade. A šta su radili tamo? Možete to mi objasniti? E, pa ne znam ja, to pitajte njih. Kad i evo ga on u Bori, pitajte tamo njih. A kada su ga priveli, to jest kada je policija došla u ponedeljak, da li vam je on nešto rekao? Šta? Ništa, ništa. Ništa vam nije rekao? Ja samo ovo što vam kažem da su otišli da pišaju tamo i pošli su dole, ništa više. A oni svašta pričaju sad. Ovo je Srđanov otac, šta možemo da kažemo od njega i šta možemo možda da kažemo i za njih? Ja bi sad kada pričamo da nakon nekoliko dana mi ne znamo gde je telo devojčice, zbog čega je to tako, ako pričamo opet iz tog nekog psihološkog ugla. Šta oni misle da time dobijaju? Pa ja sad stvarno ne znam što oni dobijaju ovakvim izjavama, ovakvim ponašanjem i te njihove kad se izjave date pre nekoliko dana, dosta stvari se izmenjalo. Bukvalno se menja i sata u sat. Ja bi se uvijek držala zvaničnih informacija i ono što je provereno. Znači, jednostavno, ovo sve drugo unosi nemir. Da. I to je bitno naglasiti, držati se zvaničnih izvora i ono što je provereno. Ovako, kada slušate, jednostavno, to kod ljudi stvara određenu paniku, strah, ali moram da kažem, nažalost, imamo i određene ljude koji stvaraju tako teorije zavere, različite priče, što još više unosi kod nas svih jednostavno uznemirenost, ali i strah pojačava još više. Jer ovo traje već nekoliko dana, da kažem, duže period. Da, mi ćemo za nekoliko minuta i advokata Jovan Kuzečević da uključimo u program, ali pre toga ćemo i da čujemo šta je rekao načelnik Uprave kriminalističke policije Ninoslav Cmolić, koji je bio gost Informer televizije. U tom momentu kako kreću, oni uz put najvjerojatnije udaraju malu Danku, i vozač nije ni primetio da je udario. Suvozač je primetio. Staje, izlazi, uzima dete, ubacuje ga na taj zadnji deo vozila gde se nalazi ta pumpa i alat, prebacuje preko toga i kreću. Međutim, dete se budi i on mu stavlja jednu ruku oko vrata, drugom hvata usta i začepljava nos i davi dete. Kao mače da su udavile. Ništa. Tu nema emocija, tu nema racionalnog objašnjenja, jednostavno to se desilo, oni su to odradili i to je to. Nisu pustili suzu u tom smislu, pusti neka neku suzu u smislu nemoći, besa, zašto mu se to dešava i onda se opet prebaci na neko drugo ponašanje gde sasvim normalno priča razgovara. Evo kaže i on, udavili kao mačku bez trunke kanje, bez trunke empatije. Pa nažalost to su strukture kada govorimo o ovakvim krivičnim delima koji naginju ka psihopatskoj strukturi. Ličnosti gde je ovo što je sam rekao da su oni bez empatije i kad su spremni na takav čin. Znači to je profil, u stvari imamo profil ubice. Izjave su davale i kolege, evo Dejanov kolega, kaže zamislite, učestvovao je u potrazi, znao je što je uradio, trebamo iščupati srce, sram ga bilo. Pa ljudi se čude njihovim postupcima, naravno, zato što su, jednostavno ne mogu da razumeju, ali takvi profili ličnosti, jednostavno, i to što kažu da je učestvovao u istrazi, on je na neki način i pratio situaciju i dobijao informacije, ali to mu je bilo i neka maska za skrivanje. Znači da su oni tu imali, ne mogu sada da kažem, određeni plan, ali vešto su se prikrivali. I onda to sve govori o njima, o kakvim ljudima se radi. Jer svako da se dogodilo jeste kao nesrećan slučaj, prvo bi se pružila pomoć ili pozvala policija, hitna pomoć, dete odvezla u bolnicu. Ovakav postupak nam govori sve da oni naginju ka toj psihopatskoj strukturi ličnosti. Evo imamo Jovan Kuzečević, advokata na vezi. Jovanka, dobro jutro i hvala što govorite za naš program. Dobro jutro, hvala vama što ste me pozvali. Šta se dobija time i zbog čega se i dalje krije i ne znamo gde je telo tragično stradale devojčice? Pa verovatno ono što je bio cilj ubicama, odnosno da li će biti ubica ili ubicama, sad je to pitanje jednine ili množine, jeste da je telo ono koje bi otkrilo obdukcijom uzrok smrti. Na taj način bi znali da li je dete nakon što je udareno kolima u kolima, nakon toga uneto u kola i onda je nakon toga udavljeno. To je ono što bi obdukcija verovatno olakšala i što bi brže pokazalo da se ovde radi o svirepom i teškom ubistvu. Ono što za sada znamo da postoje takođe dokazi koji idu u prilog tome
Reč je o tragovima krvi koji su nađeni na odeći, verovatno i u samom autu, tako da pretpostavljam da će i ta DNK analiza pomoći, a nadam se da će telo biti nađeno, jer to je nešto što bi verovatno u ovoj strašnoj situaciji i tekako značilo roditeljima da mogu da sahrane svoje dete, a olakšalo krivičnom, u procesnom, u smislu krivičnog postupka, da naravno da kažem da bi u tom smislu olakšalo da se lakše dođe do zapravo nalaženja dokaza da je reč o teškom ubistvu. Dejan je priznao, Srđan branio ćutanjem. Da li ima neke razlike u tome na koji način su oni davali svoje iskaze kada govorimo o zaprećenoj kazni? Pa ima. Ima svakako zato što ono što, nažalost, u zakoniku o krivičnom postupku jeste predviđeno, to je da samo priznanje okrivljenog nije nešto na čemu se može bazirati uvek i jedino osuđujuća presuda. Svakako da je priznanje olakšanje, jer samim priznanjem došlo se i do podataka i detalja koji su kasnije pomogli da se sa drugim dokazima dođe do sklapanja mozaika da je reč o teškom ubistvu. Ali najčešće se obično okrivljeni brane ćutanjem i to je nešto što je najčešći savet branilaca da bi se moglo kasnije vidjeti šta se sve ima od dokaza. Pretpostavljam da će u toku kasnije faze biti izvedeni drugi dokazi koji će pomoći ići u prilog onome što je jedan od okrivljenih koji je dao izjavu objasnio. Kolike su uopšte zaprećene kazne za ovo zlodelo i šta će da bude sa saučesnicima ukoliko se dokaže da su i oni umešani? Ukoliko se dokaže, ukoliko dokazi pokažu da je reč o teškom ubistvu na svirep način, onda je reč o teškom ubistvu za koje je zaprećena minimalna 10, a najstroža doživotna. Što se saučesnika tiče, naravno ono o čemu će se kasnije vidjeti jeste način na koji su u tome učestvovali. Da li su učestvovali u samoubistvu ili su učestvovali u prikrivanju. Od toga će i zavisiti koja će kazna biti izrečena, odnosno zašto će odgovarati. Jasno. Šta vi kažete sa pravne strane? Koliko će sve u narednom periodu da traje? Pa to u velikoj meri zavisi od toga da li će pronaći telo. Ako pronađu telo, pretpostavljam da bi obdukcija ubrzala ceo postupak, a ukoliko ne, onda će, pretpostavljam, svi ostali dokazi biti izvedeni u toku postupka. Od, naravno, DNK analiza i forenzičkih veštačenja do saslušanja svedoka, i pretpostavljam možda i nekih drugih dokaza koje u ovom trenutku policija ima, a verovatno namerno nije ni objavljeno ni dato kako bi se što lakše i što brže sprovela procedura. Što vi kažete, a to vas i pitam jer je i predsednik gostovao kod nas na televiziji kada pričamo o tome, a tema se još u maju prošle godine pokrenula, o uvođenju smrtne kazne? Pa, kad god se ovakve situacije dese, mi smo opet se vratili na temu uvođenja smrtnih kazni i uvek ti pojedinačni slučajevi koji su ovako svirepi i strašni nas sve probude da o tome razmišljamo, onda čim to prođe opet se vratimo neki normalan tok života pa ne razmišljamo. Mislim da bi za određenu vrstu krivičnih dela, naročito krivična dela koja su svirepa ubistva, silovanja ili neke druge teške radnje prema maloletnoj deci, da bi verovatno valjalo vratiti smrtnu kaznu, ali naravno obavezno ispoštovanje zakona i sprovođenje zakonske procedure u svih dokaza koji bi na kraju rezultirali dokazivanjem da je to delo i učinjeno. Hvala vam najlepše na ovom uključenju. I vama isto. Sve najbolje, pa da bude neka bolja tema. Sve najbolje, doviđenja. Hvala vam, hvala na vremenu. Hoćete da prokomentarišete ovo što smo čuli od naše sagovornice pre nego što čujemo naredni prilog? Pa svakako ona, mislim, to je njena struka, sve što je ona rekla, tako da sve treba dobro razmotriti, naravno i ovo kada govorimo o uvođenju smrtne kazne, tako da ja se ne bi mešala u onaj sektor koji nije moj, to je ipak pravno pitanje. Evo, rekla sam gostujući na našoj televiziji, predsednik Srbije je rekao, ponovit ću zahtev vlade Srbije da se uvede smrtna kazna, čućemo tačno njegove reči. Naša zemlja onako ima bezbroj njih koji sve znaju o tome i o svim drugim zločinima. Da. Suviše bi bilo da ja o tome govorim, a ja ću jednu drugu stvar da kažem, a to je, svojevremeno sam se javno zalagao i zamolio vladu Srbije da razmotri sa Savetom Evrope i sa svima drugima da li je moguće da ponovo bude uvedena smrtna kazna, da ne pretrpimo posledice pravne i političke, da ne budemo kažnjeni zbog toga, jer ako neko delo zaslužuje smrtnu kaznu, onda je ovo delo. I ja ću to da ponovim u pisanoj formi, čim se vratim iz Pariza uputit ću vlade Srbije, pa kad formiraju vladu neka razmotre da li će ići sa takvim predlogom pred Narodnu skupštinu sa izmenama i dopunama krivičnog zakona ili ne. Jer za ovo
Možete vi da osudite nekoga i 40 godina i koliko hoćete, ja ne mislim da je to adekvatna kazna za ovakav zločin. I šta kažete, evo vraćam se na taj savet, evo i svima i roditeljima i gledaocima i porodici i svema onima koji, evo vi, da li vi imate sada češće prosto i klijente koji dolaze kod vas, a koja je potresla cela ova priča i tragedija i šta im kažete? Pa naravno, ljudi kada dođu, dođu sa onim što je aktuelno ovih dana, jeste stvarno da kada dođu na seanse, dođu sa tom vešću koja ih potresa na različite načine. Isto dešava se da su određeni ljudi, dogodilo im se da dete tako ode, da kažem izgube koji su strah doživjeli, prokomentarišu, ali ima isto tako da se određenima prosto ovaj događaj bude okidač da se sete kada su bili mali kao deca, da su se izgubili koliko su se uplašili. Znači, moj savjet jeste da se iznose proverene informacije, da se svakako vodi računa o načinu i o rečima kako će se izveštavati. Jer to mogu biti različiti okidači za ljude. A pogotovo sada treba da vodimo računa, pošto još uvijek traje istraga, telo devojčice nije nađeno, o roditeljima i o porodici devojčice. Da li je negdje savjet da se manje čitaju mediji, da se prati ova informacija za sve onima kojima prosto to ne prija, koji su hipersenzitivni više, koji su osjetljiviji? Pa oni to sami urade, nažalost, to je njihov odbrambeni mehanizam i ja kažem da oni jednostavno prestanu da prate ovakve informacije, pogotovo naglašavam dezinformacije koje unose određenu uznemirenost, ali i razvijaju različite strahove i budu okidači za neke prethodne traume koje su oni doživjeli. Hvala vam najlepše na vremenu i hvala što ste bili naša sagovornica i što ste podelili savete sa našim gledaocima. Tačno je 9 sati i vreme je za naše prve, najnovije i najvažnije vesti. Jovana je ovoga jutra sa nama. Jovana, dobro jutro.